Pozdrav Sokolo i Sokolice, evo ja i Burazer, igramo PUBG da vam se javimo. Ćao, čao. Igrali smo 3 od jedne dobijene i da vidimo da li ćemo uspjeti sad u ovoj epizodici. Šta kažeš, Burazer? Ništa da kažem. Ovo, ono, vamo. Pa što da ne, mislim, ono, da pozdravimo ljude i da oni nama, brate, požele sreću, jednu veliku sreću. Pa da, idemo da probamo. Pa, ćemo istu, a? Pa daj ovo gdje možemo da se dignem. Aha, misliš na ove? Rangle, ranket, rangle, kako se to znači. Jel na dva nisam vidio, jest. I krećemo, poželite nam sreću, Burazere, drž se. Držim se. Ne daj se. Sad mora da izdominiramo kao u pretprošloj što smo izdominirali kad smo dobili prvo mjesto. Teško, jer ima dosta ovih jubičanstvenika. Aha. Mislim da su oni jaki. Saradnici. Idemo u ovu glatku opet. Opet u patku. Glatku patku. Geronimo. Četvrti gameplay za ovu sezonu, Ludnica. Malo smo unapredovali, malo smo se razigrali. Ja ću malo se raskačim od Burazera, da se malo sklonim u drugu kućicu. A baš sam se raskačio. Dobro, ti idi tu iza. Pa da. Ako ja mogu da prođem kroz ove prozorčiće, naravno da ne mogu. Mogu, evo. Što bi rekli u posljednjem trenutku, ajme brate, šta sam ja uzim. Evo ga, neko je tu već. Čuje. Vesi sve ti jebem. Ti ga ubio? Evo ga, krov. Gore je, na krovu. Veš mi je skin. Evo ga ovdje. Vreti. Don't give up. Your teammates can still recall you. Upala. Ja sam robotić, Si sve poubio? Ne. Ko ti još ostao? Što ti uzem od pet? Ovdje sam ja pao. Beži! Beži, ovaj lud jebot. Ko? Pa ovaj što puca, što te ubio. Please recall me. A jebem ti mater. Ti
I'm recalling a teammate. Huh? Thanks. Thanks. U nas baš na krovu. O, šta para gore. Jel? Našao sam ćup. Ćup si blago. Hvala Burazire što si me oživio. Što je i drugi put. Drugi. Da. Drugi put neće biti. No. Neće. Ajde, neću gore bis. U stvari nisam. Što ti? Da. Nemo se štrecaš sam svaki korak. Nešto glasno mi je bilo pa. Vidio. Moram tačno da ga natempiram. Viš to je slikica. Kao PUBG. Rašetaju se, a? A meni se nešto ne izrasi. A daj popni se, jebem ti majku, ti jebem. Relax. E, neko je tu. Ne. Briju. Gde? Ubio se ga. Jo, zar moram? Ne bi ja se uhvasim s tobom na tome. Moraš. Nemaš izbora. Samo ne znam gde da izađem. A, će neko da nas skine, brate. Zna, ju. Gledi mi. Sereš. Evo, znao sam. Ne sereš te bre. Dalje nećeš kući. Ladno se zaglavio brate. Strašno. Kako govno odvozila te bre. To ti pucaš? Jebeš mi sve, znači... Da. 100% sam bio siguran da je neko tamo. Gde? Učinilo mi se. Pa nije. Šta nije ili jeste? Brate, ja halucioniram već. Pa koliko gemova smo odigrali? Tačno vidim u daljini kako se neko kreće niz, tačnije uz planinu i na nišari nema niko.
Gotovo, Buras. Gotov si ti meni. To je znak da je dosta. Ili je grafika tako lepa? U kom smislu? Pa da ono frame rate mi tamo nešto kao se pomera pa da se istripujem na liku. Pa nemam pojma. Znaš kako kažu, može biti, ali ne mora da znači. Lele, gde je ova zona, brad? Znam, zato sam uzeo onaj motorić. Ko velim, bolje ište, no ništa. A ovde ništa od auta. Nijedno vozilo. Barem sam pare masno. Našao sam 3 puta scope, može. 4 puta scope, može. Flash. To nam ne treba. Zona. Zona. Lele. A mi u Pičkovcu. Aj što smo ja, aj što smo mi u Pičkovcu. Špucaju vamo. Nego što je uzbrdo. A još pucaju vamo, pa te mi trčimo. Baš me čudiš to. Znaš kad mi stignemo, brate? Stižemo, brate. Iza nas, ispred nas puci. I neki auto ide. Ma topi na situaciji. Gledamo, možda se izvučemo, čuti. Čuti i pegli. O, jebem ti više, pa desi. Tu je. Dobre, izvući ćemo se. Hiluj se odmah. A imam jedan, ono, imam ovih 10 kilova samo i to je to. Pa imam ja, hoćeš kod mene, dođi kod mene da ti daš. Nemam ove... Imam ja, hoćeš ja da ti dam. Pa piči, bret, samo. Ja sam završio. Piči, piči. Nemam ove boostere i to. Ja sam se iskilao, završio sam, ali treba sad da krenem odmah. Ima neko vozilo, ne? Ima, evo kod bake u starima. Odlično. Dobre. Ako ima bagi, onda možemo mi još da pretražimo ovdje šta ima.
A ima, sigurno, bilo koje oružje, samo ne ovo. To. Četiri puta skup, ovdje stavimo tri puta skup, ovo se baci. Baci, ča. Evo sa kolice 25 ostalo živih, ja jedan kill burazeru, koliko ti imaš kilo? 3. 3, dobra. Tu smo. Za četvrti gameplay, ludi. Mada dosta smo mi danas igrali. U suštini ja mislim da nam je ovo peti game, jel tako? Ne znam, mislim da je treći četvrti. Znam da si... Što se tiče PUBG-a, igrali smo i ovaj. Da. Ali ti si jedan pobedio, ja sam jedan pobedio, ali tako? Da, dva si ti pobedio, ja jedan i izgubio peti, brate, game. Ili šesti. Ja sam jedan dobio i ti jedan. I nije, ti si dva. Se sećaš? Ja mislim da sam jedan. Dva. I ti si jedan. Eno ga tamo ovaj. Znam, vidio sam dropar, šta ja sad da mu radim. Mislim ono... Može da ga čuvam. Ne znam da li da ideš. Da, samo kad bi imao scope. Koliko ti treba scope, šta? Šta si to stavio? Pete. Šta? Sreće novo godine. E, tu je neko, je, novo godina. Panika, među ženama! Ne znam gde je, brate, oni se negde rokaju. Da, oni su tu negde, prosti. Daj bre, gaši u prskalicu, idu pičku, manje. Da ovaj godin malo da pogine u pičku. Odajem položaj. Pa realno, gledaj kako zbiljašti. Još neko dolazi. Neki auto kaže. Ti i nova godina. Uf. Znam. Al mi skinuo ovu svetinju. Jebot. Ti si rizičan za okolinu. Dobro izgore u priču. Nova godina. Strašno. Nova godina. Za malo glava da bi padne. Evo moramo ka tamo, a on je negde na brdu. Pa tražim ga. On je uzeo drop garant. Aha. Evo ga roka me. Mene. Al me je dobio. Pa gdje je, brat? Ne znam. Snajperom nekaj gaći. Ma kako je. To je nešto. Pazi, ja ga tražim, ali ga ne vidim. Sve ću prvom skrova da ga vidim. Baš opička matra. Ne vidim ga, brate, nigde.
No negde je na krovu, verovatno. Pa evo, gledam krovove. Aha, snimio. Da, da. I dobio me. Hoćeš ja ga navlačim, a ti da ga gledaš ili? A, nemam skop da ga vidim. Vidim da trči tamo na 345 kod kućice crvene. Tamo je trčao. Enak. 30. Na 30? Da. Trideset zidić. Aha. Kolima ide lik. Jel dolazi ka nama ili? Ne, mislim da je otiš. Onda je pobegao. Ne, ne ide ka nama, bagijem. Ja sam pobegao. Ja prilazim ti kućama da je on. Ja ne sam se pomenim, brate. Što? Ali nije on tu. Sad je otišao nekde. Enak. Gde moj drugi? Evo ga. To je to. To je to, zona. Vidim. Dobro. Au, daleko smo od zone. Pa vozilo ima neko. Neko je tu. Lik ti na 220, ide ka meni. Jel te borio 220? Da, trči ka meni. Pa de, jel u zoni on? Da. Kod slame, tu gde su me ubili pa su kod slame, misli su dvojni. Tu gde sam ja pao. A gde si ti pao? Pa vidiš ovaj dan na mapi. Vidim na mapi, ali ja njih ne vidim. Beži ti u zonu. Pa beži. Uff. Maduvaj ga. Oni su me ubili. Ne sereš da tu može tako. Ma da. Znam. Sve mi je jasno. Nice job, man. Uzimaj to, brate. Ti život mi je.
tu, šta je to majku ti? Ne, pojma. Sniper. A. Jao, tu ti je. Znam. Pogledaj ga, skin ima, brate, pa taj sve živo kupuje. Brate, a si stao, baš ti ne treba. Ja znam, teo sam izađem u onu kuću. Jebik. A jebik. Više sreće drugi put, to bi bilo to sa Kliskolice za ovu epizodicu. Vidimo se u nekom sledećem klipu vlogu do tad. Ćao, čao. Ćao, čao, Borazare. Ćao. Ne daj mi se, ono, sveti drago, sveti milo za drago i te forica, razumeš? Aj, laku noć pa se vidimo sa Kliskolice. Jasne.